Ta suka ide poti. I ja svako jutro po jednu kašiku. Moga mi, Allaha, ne idem doktorima. Pričala sam tu šimca, ja sam bila... Ja, ne vera, havdi, kaj otruna, bo. Vidim još jedna kopa, obuče minju ušta, ona mi dva. Elem šestara maša. Elem šestara uza sat. Jedan dan se ujanjila sam sat, traža šta mi se ujanjilo. Ono rogata ovca. Kad on rogati ovan. Ovan. Majko, rekao, zar se mora i ovan ujanjiti? Ja ne gledam ljude kroz naciju. Nikad nisam voljela biti nacista ni gledati ljude kroz naciju. Samo gledam dobre i loše. I ne volim neradnika, ne volim nikad. Evo Fata sa poklonima od Use i Majde. I idemo, krećemo se prema Muneveri, jel' tako? Da. Majda nas je zamolila da ju učinimo uslugu, da odnesemo poklon za Muneveru, što je iskrena bila u reportaži koju s njom snimao zadnji put. Tako je. Vidjet ćemo da li je ima kod kući. Tako je. A šta ćemo ako je ne bude kuće? Pa kad se budemo vraćali sa sela, navratit ćemo ponovo. Inače, ili da ostavimo poruku, da ostavimo to ispred. Nećemo kakvi. Inače, pošli smo na selo. Da malo vidimo šta se gore dešava, možda malo usijemo luka, možda, ko zna, možda nađemo koji šmrljak. Aha. Moji jedini cilj su šmrljci. Evo, kaže mu, Nevere, sunča se. Gledaj. Paši, bos. Ajde, bujru. Pa kakva zima, još i bosa, kad si bosa. Čuj, šta ćeš? Pobuj se, ženo, draga. Pa nema, ti si onda, znači... Herojka. Malo noga zafrkava, ali je dobro, alhamdulillah. Selam, ali kako si, dobro. Dobro je, kako si mi ti, Fato, jel da Fata? Yes, Fata. Evo, znala sam. Kako si, Mneva, Mrava? Jesi dobro? Nako kako uvijek. Jel da? Da ti znaš da smo mi im ekskluzije došli. Da vi znate koliko sam ja jučer radila, ali ja nisam počela plakat. Od umora? Nije to, nego u sat mi se tri koze ujanjile. Mašala, to je pozitivno plakanje. Jeste mašala, ali to je bilo došlo do ovdje. A stane ona motorka gore? Počeli rezat vrljike i nema se kad vidiš ovdje. Ko je počeo rezati? Pa Mido ima Mido. Pa Mido, pa sin ti. A nije? Sin je bio pa još. Aha. Ženo bosa. Hajde. Sad sam još uvijek. Ej, vetar je bujrum u kuću. Možemo li malo, moramo ti nešto ovaj... Svinte, ja počela kao pit, ali ne mere u terata, a radit se mora. Jo, posao ne... Hajde vi bujrum. Cukane! Dragi, Allah zna. Cukane! Allah, hvala vam. I što je najvažnije, svako zna. I radi za sebe, jel' tako? Bujrum, ali ih jemu selo. Evo, balo, ali drugi tisa. Ja ću s tobom, ako imaš jednu meni nas... Imao, evo, kruče, sjeti. Slušaj me, Munevera. Mi smo došli ovaj... Sjeti prvi. Po preporuci i molbi naših prijatelja, Majde i Huse, gdje ona te poslala neke, u stvari poslala novac da kupimo neke poklone, sad ćeš vidjeti šta je. Ovo ti je da popiješ kafu. Zar ima neko da se cijeti, nikad ne puši. Svi me ruže, ali ja ne mogu. Ništa, evo, priprema se Munevera. U našom klipu je bila zaista iskrena. Dirnula je ljude, naše gledalce. Rekla si da ti dovedem Fatu. Jesam, Bog. Evo, doveo sam ti Fatu na kahu, jel' tako? Allah, rekao Fatu mi dovedi. Ja. Pa nismo išli... Posle ovih mubarek dana, jel' tako? Da. I rekla sam ti posle Ramazana... Radi se, jel' tako? Radi, Bogu šuću. Jeste. Allah dao, pa nam Allah dao, gledaj nam ljepote. Da se malo nagiza. Kad mogu čuvati. Evo kako to izgleda kada se Munevera dotjera. A na samom početku ste vidjeli kako izgleda Munevera kada izađe iz bašte, ili tako? I štale i tako. Štale, Boga mi. Da se ja nagizam, jel? Sad odmah. I to ti poklanjam. O to mi moja sestra napravi. Ja to ne nosim. Napravi meni sestra. Pa imaš nekog mladog, podaj. Neću vala nikome, nek stoji za uspomenu. Sad ne daš, a sad...
pa ne dam, ali ne nosim. To mislim. Znaš ti kako sam ja moju mamu rahmetli kupla, joj ja tako u biser i ona nekad došla meni u goste. Gledala sam ja tebe, i kaže, gledala sam odakle si. Rekao, mama, otkud tako lije biser, ona se pođe smije, pa kaže, ti mi kupila. Rekao, Boga mi, ja se ne sićam. To meni moja seka, sve pa mi kaže, pa seko, bo ona te pošlem da si meni fina. Ona je rekao, sestro, ja vrat otvorim, ono mi stoji na vratima, nemam kad. A znaš šta hoću ja da te pitam? Reci. Pošto prošli put si govorila da ti bereš raznorazne ove trave, čajeve, nisi ništa opširno tu pričao. Pa nisam. Šta najviše bereš? Iznenadio mi šemso, brzo mi došu. A pošto je bila zima, pa i nema. Najviše ti berem sve. Glog. Glog ti je za srce, za evo sad ide sezona. Probaj ti na sebi, ja na sebi probam. Kad havdika sazri, havdika. Znam šta je havdika. Fino ćeš uzeti. Ona gorka. Pa red šećera, red oni bobica. Od havdike? Od havdike. Staji ti 20 dan u tegli. I da ti vidiš toga soka ide poti. I ja svako jutro po jednu kašiku. Moga mi, Allaha, ne idem doktorima. Pričala sam tu šimća, sam bila... Mu ne vera, havdika je otrovna, bo. E, isprobaj, sam na sebi, nemoj na drugu. Ne smijem, ako krepucnem, šta ću? Neš krepucu. Meni je čovjek dobro da sam pričala prošli put šemci, da manja krećla i prolula. Kaže, on meni, manano imaš alati, onaj čaj što smrdi. Da ne imaš slučajno. E, reka, Allaha mi uče komšinica roda prosula. Havdika ti je i za čišćenje crijeva. Ma ne mogu ti ispričati za čeg nije. I šta još pripremaš? Pripremam čuru. Šta radiš sa zofom? Zofu, pravim sirup, sok, pravim džem. Kako džem? To nisam nikad čuo. Lijepo. Od zofe? Ja. Ispečem nju, skuham je isto koji sirup, ko sve što kuhaš. Znaš ja? Kako kuhaš. Ne zabereš, očitiš bobice u lonac, kuhaš. Izhrendam 13-14 jabuka. Ja. Bez obzira, ne mora to biti velika ni mala, sam neke slatka jabuka. Stavim dva limunta sad. I na 5 kila, na koje mi otprilike 3 kile, izvagam zobe, izvagam 3 litra vode, na to stavljam 3 kile šećera i ukuhaš džem, pravi džem ukuhaš. Možda još negdje imamo, ali već je, ja mislim, ukisli ima tu i frižderu. To nisam nikad čula od zobe. Berem čubru, divlju nanu, nemoj pitomu, pitoma ti nije neko bi tako divlja. Pitoma, samo mirši. Sušim Božije drvce, ono što se zove sitno. To ono zeleno, jel? Zeleno. Ono je za želdac i smirenje. Berem, verem, za želdac, ali to ima tam daleko po šuma. Ona je žut, jel? Žut, verem? Ne. Ono je plavo, jedan drška raste iz zemlje i sve po njemu plave male rušice. I to ti je verem. I on ti je za želdac dobar i za živce. Je li on sličan onom konja grizu? Sličan, samo manji cvat. Aha, a ovo je fato. 15 vrsta ja berem, ali nema, već sam ih ni strošila. Matičnjak, limunčić, ona imam sam, niče. On se prospe, ali ja sam ga jednom posadila, sad niče i sam. Kaloper. Znam šta je kaloper. Dao mi jedan čovjek u jednom mjestu kad smo snimali reportažu, iskopo mi donijela kući. Čuvaj ga dobro, uvijesnjen ga ošišaj, liskica ne sitno i cvijeće. On je dobar za hemoroide. Natažnje hemoroidi, pojesti. Čišćenje bubrega. Frišku jednu lisku. Za čišćenje bubrega. Čuvaku, čaloju, veru. Sve počpala, imam sebi još jednu od kad hoću da je neću, presadim. Pa nemam. Da još jednu bunu. Ne mogu pa. Nemam vjeru i vremena da presadim. A čuvarku će se jede onako, ja je samo ogulim. I friška i izmiksat. Eh, moja fata, šta mi imamo lijekova, sam to sve neću. Ne imamo koliko to, kad? Onda pekmeze pravim, sirče pravim, pravim kiseli pekmez od divljaki. Zukve oni. On je najzdraviji. On je dobar za koronu. Kad je korona bila, vjeru da sam po troja kola znala se ovdje okrenuti. Davala ja, sam džar za koronu. Topila pa se smijali mi za čvarke, kad sam rekla šemci kozi čvarci. Onda me nazvala ona islivana jednica, svila ona jedna, znam ja nju. Što si je bolesna djecama, ne do bovnikom, ne daj Bože sam fato bolesti, sve je opadalo. Sve krva standardno, bole im one noge, sašta kam oboje hodaju, zimus je dedo bio puno bolestan, neke je gubio krv. Fato šta je, sad se narod žali na kosti.
Fato, meni je, alhamdula, 69. u augustu mi puni 69.70. I što sam spomenula, neću uvijek ružem, što spominješ kukove kad ti nikad ne škodi. Nikad me ne boli. Samo kosti boli. Svako se žali. Ali dobro sam, juče jedna koza, ja pošla donijet boni drva da narušu. Ja li znat ko će deres, o reko zaglavio se jarac, poleti u štalu. Kako ja u štalu kozica se jari na sve štali, mlada koza. Jedno. Pogledam, jedna mi bila odvojena u kočaku, njoj sam se nadala. Ona mi maša latrin. Maša. Vidim još jedna kopa, uvuče minju u štalu, ona mi dva. Elem šestara maša. Elem šestara za sat. Malice, oni deru, derem se i ja. Pa možeš li i prodat vaku, muziš li, mlijeko prodaješ li? Nisam imala. Maš li kakvi fajđu? Koze do ove godine. Prošle godine imala dvije, imam jednu kolekciju bolesno od jetre. I sve sam njoj skuklala sir i žeticu. Ono jutro sam od krave skupila sira, žetice da je šaljem lukama. A to ti imaš krav? Imam za kurbana ove godine. Muziš li? Muzem. Imam ujutro jedno 2 litra mlijeka, navečer je 2, ali ona je kupljena za kurbane. Nikad ja hvala to smo želi. Ima kada nam prodaš. Nemam, daću ti malo za pitu, imao bi jedan sir za pitu. Juče mi bješa najstariji brat i snaha i čerka. Ja povučem snavu, došli iz Švicarske. Hajde ti snavu, va. Ona uleti, ono u Ogošću ima kuću mi brata. Ona, tu ga u Ogošću, greblje narodno, kako se zove, pa brdo gori. Od onih plavih zgrada, ako zbog Ogošću kad prođeš, skrenije se na lijevo, onoga god nabredu. Rosulje, Blagovac. Na Rosuljama, Sadijan, Bađu, Kućitanije. U stvari, dolje spratulje na gornjem, u Rosuljama, odmah više greblja. Rosulje. A to je desno tamo gdje mi je. I šta ste u stvari danas radila? Imam greblje. I tebe nađa smo. Hvala vam što ste mi prvo došli. Juče sam previše radila, danas sam se malo i odmarala. Moram nekad i odmoriti. Jel da? Ja. Pa naravno. Da donesemo te poklone od Huse i Majde, evo, moraš im se zahvaliti. Hvala im i masu selam im Husu i tu Majdu, jako ih ne znam. Nek su zdravi i živi, hiljadi to i koljeno živo bilo. Kad su se sjetili, ja imam, hvala Bog, borim se da imam šemco, ali Boga mi milost je draga svako. A hvala im, masu im selam im. Mi se čujemo redovno i ovako, hvala, znamo hvala. Se i ona je meni nazvala i pitala mogu ti posla da joj nešto kupiš kao poklon od mene, što je onako iskrena bila i što onako hvala. Tečno govori i sve. Sve tu isto. Nije poslala što nemaš, nego jednostavno je poslala hvala kao je, poklon. Iako je rogatica, ako je ne ide blizu, nije daleko. U Americi je. A u daleko, pošto imam dosti jarića da je zovemo na ražanje. U Americi, ja se iskreno nadam da ćemo se uskoro vidjeti, možda će hvala, i doći, dolazimo s prošle godine. Jezda je fino raditi, fino imati, ali Boga mi valja i ustati. I znači, a janjacu se ojanila prije, je li tako? Jesu, ali nisu mi se sve, još imam 4 ovca svoja. Jel? Hajde, moj šemzor, dobar ti, znam da se ovce janje, ja ti, moja fata, sve računam 4 mi kurbana. Mašala 4 kurbana, ko nisam kontrolisala, rugatu sve. Jedan dan se ojanjilo, sam sada traža šta mi se ojanjilo. Ono rogata ovca. Kad on rogati Jovan. Jovan. Majko, rekao, zar se mora i Jovan ojanjiti? Ono ovca, ja prodala bona 3 kurbana. Hazim moja Sanović. Sad kad čovjek je u Sloveniji, kad dođe, moram zvat da reknem izvini, ovca nije ova. Pa ovca, ali ima rogove. Ovca. Pa znači ti kažemo, ja, pa Jana se rogata ovca. Pa meni više je bilo drago da ja prodam, ne da to Janji, ali sad ne mogu prodat. Nemo veze, prodat ćeš Janji od nje. Ja. Samo treba odraniti, treba sačkati, ili tako? Ovoga, šem se dosadno, samo za mnom voda, u kuću mi ulazi. Ko? Ma Janje. Ozbiljno? Boga mi, žensko Janje, ne imam kome, neće. Aha, evo balirke. Davala sam, pa moram, pa ti je kažeš balirke. To ta mi žena poslala, pa hvala joj, imat ću čitavo ljeto balirat. Jest. Hvala da je zdrava i živa i da joj i dječica i unučadi i praunučadi koji moja, imam i ja svoju. Ali ja imam 8. unuka, ti vidiš moga unuka. Ja, oni mu nadjeli Abdullaha, ja nadjela Sulejman veličanstveni. Drago, i nek svako ima
Da Bog da svako imao svoje, vidi ga petim mjesec. Rodio se, mašala, mašala, vi mu pogleda kako je sladak. A prijatelji mu u gudićima svemu, djed govorio moj sin. Ma mama meni vala svejedno, neka bude šta bude. A vala i kad se rodio, čekaj, otvori mami sin, sam i on. Onda mu drago. Ipak je svakom draže kad je muško. A kako sluša kobla? Sluša, dobro je u njivi, sad se sve pušta, sad je sve puštano i ovce. Pa jo, naravno. Pa to ga zoveš. Krenula vegetacija. Sad te hoću da te, eno. Punom parom. To mu je djed, to je moj najstariji sin. Pa kaže, kad su se cure rađale... Ti konektovano, ma, evo ovako. Mama, svejedno mi je. A Boga mu drago kad se je rodio, još draži. Ja šta ja znam, svejedno, djete, djete, ova... Nek su samo zdrave, samo žive, živa. Zdrave. Svaki. Bilo dosadno zimus, nije bilo snijega. Kako, meni nikad dosadno fato nije, nikad. Kaže, narod neobično nisam ošla u Mahalu, nisam otišla u Sero, lijepo je ko ona obič. Nema niko preći ni bolje od komšiluka. Al fato, meni svejedno, ja pretem Boga mi debele čarape, bunene čarape, pape. Pa i meni drago kad ja nekom poklonim. Imam na njih već 10 pletenika, dođe Bajram, kogod mi dođe na Bajram. Pape, sve je to drago. Viš kako je lijepo ta se žena odakle dže daleko mene svjetila. Hvala joj, hvala. Prvi put u mojih ovolikih godina da mi je neko poslao poklon. Prvi put. Boga mjesti i Maksu smo ovaj, kako vjeru, se zove, krenuli. Imam braću, imam sestru, to je to, to je moje. Ali da mi neko u životu pošalje poklon. Neko ko te gledao. Hvala. Na video. Hvala im, Boga mi ima dobri ljudi. Ima dobri ljudi koji razumiju hvala. Neke stvari. Šemso, uvijek je bilo kamen na kamen, čovjek na čovjeka. Tako. Ljudi moji, bez naroda se ne mere živjeti. Ljudi u narodu... Iako možemo komotno reći da bi bolje bilo da ne pušiš, ali eto, mislim, šta da se radi? Da ti kažem, Šemso, možda ne bih pušio. Da mi nije umro brat mlad sa 49 godina. Ja sam, Šemso, tada taj slučaj jedva preživio. Ali opet uz Allahovu pomoć... Nešta se je razgavalo ova kuća od fata. Da vi znate koliko je to teško bilo. Da je on bar bio oženjen. Da bar dođe dijete nekad da otvori vrata. Vjerujte da sam neki dan obula čizme, 2 sata sam ploču prala. I on je stepenište nakupi talog. A me duša boli, džaba je što njeg nema, što je mrtav. Svaki mjesec Bajram, Ramazan, ja prozračim očitim istoku da će on sad tudi doći. Ali danas sam... Jel to ono, šta će mi šalvare, šta će mi gajde? Pa kad sam šta će mi duge kose? Kad sam nama stara, nek sam fina majka, gubla prošli put, kad je došao on iz produkcije, rekao, vidite da mi je pun frižider svega. A žena mi neka napisala, nama imaš finu farbu na glavi, a kako ti frižider prazan? Što mi je to prazan? Ja jedem svoje domaće, šta imam, ja ne pravim sebi, tam da je salama i pašteta u frižderu. Ono što ima alhamdulillah, kuće mi bolje, jaje, kajmak, sir, mlijeko i sebi evo žara počela. Uberi vjetri, napravi zeljanicu. Praviš li sok od žare? Pravim, Boga mi fato, i sokove, i ljeto rast. Prošli put nisam šemsu imala kad uvesti u garaži i sad imam kompote od dunje, one su dobre za kašalj. Grođe ti je dobro, kad sazrije napraviš kompot u tegli, željezo, sve domače. Fatom, Allaham ti se kunem. Ne znam gdje je doktor, niti imam kartona. Prije 5-6 godin zaboljele nešta noga, ali ja znam šta je teret, gazla, sijer, uštali. Dijete me odvuklo u Sarajevo i ja pobjegla. Doktor pregleda i piše. Nemoj pisat. Nemoj doktore, ja ću pobjeći iz bolnice. Ne može se ti samo mazit. I reći, ne mogu sad boli. Boli svakoga. A hvala Bogu, nekako vrijeme čudno. Pa ja kažem uvijek, možda je narod čak i otak. Jesu počeli šmrlic? Ne znam, slabo kod nas ima. Nijem ovaj dio ovako, nema šmrlic. A Reduše? Ej, Reduše u maju. Iđe ja idem u Reduše 5 km, a Reduše berem, pitu pravim. Aj, pite od Reduše. Lisčarke, i lisčarke drgan. Ima, a to ti je u jesen. To je u jesen, sve to berem i sve ti je to puno proteina, sve zdravo. Sve zdravo. Sve fino, zdravo. Majka, priroda, svašta nešto. Svašta nam Allah dao. Samo treba dići stražnicu, jel tako? I polako. I u bašću.
Nema šta, nema što govori iz, iz fojnice, ona baba Mare, digni se pa uradi. Eno, vidili ste koliko je put snime i divim se ja onoj ženi. Ja ne gledam ljude kroz naciju. Nikad nisam voljela biti nacista ni gledati ljude kroz naciju. Samo gledam dobre i loše. I ne volim neradnika, ne volim nikad. Da ti neko donira, Fato, nikom više sad nije zgodno. Ni o tome u Americi, ni onome u Njemačku, pa naravno, nikome ne padaju pare. S neba i ne kupi niko Fato u vreću. Fato, ja sam bila u Njemačkoj. Allahom ti se kunem. Da sam se u svome selu je vojim svojim mangućima i hljeba najela i napila se svega i odmorila se. Ja u svoju sobu niđem i legnem kad ja hoću. A Boga mi tamo ne ješ leć. I nek priča šta god ko hoće, Fato. Da Bosanci radi, koliko rade stranci, mi ne bi znali džep šta imali. Toliko je naša zemlja dobra i toliko u našoj zemlji svega ima. Evo, samo uzmi krumpir. Najlakše ga uzorat, razori ga s onim plugovima, posti i okopaj pare. Stariji je tvoj otac i od tebe i od meni. Pa ga pitaj kako on radi dok je bio u svom selu. A Boga mi je narod bio bolji i oblazili smo jedni druge i bili veseli. Šemso, nikad narod bolje nije živio ko sad. Ali neće niko da kaže hvala Allah. Ja se sjećam moje majke kad je posahat u šišu okretala kahu pržila. I mljela je na mlin. Sad nam teško. Samo još nemamo robota da nam donese usta hranu. Ja, kad treba da skuha kahu, kaže nisam ja ničija sluga. A sve gotovo? Sve imamo. Sve imamo. Elhamdulillah. Ali je došla nešta, ne znam, ne znam šta da kaže. Neko nezadovoljstvo, nešto... Jeste. Pa trka je, ko će više imati, prilike, tako. A vid života. Jeste. Nije izašla na 50, eno neki jedan umro momak 42 godine. Tako je. Prošli mjesec. To ja gledam svako 30. Vrijeme. Znači, jednostavno nestaju mladi ljudi. Pa zato što crče. Hoće da se oženi, da mu gospođa odmah ima stan i mašinu za veš. Ja 20 godina troje djece je prala na ruke veš. I najljepše se opru. Nije se imalo. Televizor... Nekad počeo se uzmat u 76. i 7. godini i nije ga svako nimao tad. Sad sve hoće da ima, i kola, i ženu da se vozi, da ti samo jedno kažem. Ja sam zapamtila djeda koji mi je la rametila dugo, dugo živio, to je materin otac. Kad je kazao doći će vaka tružan za muškinje, jeste došao, nije što ja imam sinove, što moji sinovi. Jeste ružno vrijeme, nek priča šta god ko hoće. Na ženama je uvijek stajala kuća. Tri čoška na ženi, jedan čošak na ženi, na čovjeku, jer čovjek je morao da zarade, odnese platu. A žena je morala se brinuti djeci, raditi kuću, održavati kuću. I plus toka, plus njiva. I sad su žene šefovi, ljudi su pod kamenom. I ko stari narod, pod kamenom jest muškinje ispod kamena. I priča šta god kuće. Žene su šefovi. A žena, šeitan, to su dva brata. Ja sam žena. Ja sam žena, ali hoću pravo da kažem. Eto. Dobro, dobro, ovaj, hvala ti što si govorila za Bosansku Saharu ponovo. Živio. Evo, malo smo ovo ovaj, odradili i vidimo se nekom drugom prilikom. I ponove selamim onu ženu, kako to rekao ste? Majda i Huso. Majda i Huso. I sad ćeš mi sići uštalu da vidiš koji su mi jariči. I ako ikad dođe, neka me posjeti, bilo bi mi drago. Ako budem živa, ako ne budem, Bože moj, i tamo su ljudi. Ćeš mi doći sama, jedna šemsta. Moramo pokazati, majde, put, tako ćemo doći mi. Pokazu put. A do tada ću naprest papa, ako Bog da makar da je dan jedne. Jer nema džer, ne stižu. Eto, nema cuke, ja vidim. A znaš šta mi se šemsta desila? Kad se onda snimao, bio mi jedan kjer, dobar bebeli ga zvala, on bi svezan. Pa ja? Treći dan pojede ga Vuk. Nemoj zezati. Uštan bio tvoju nivu. Daj, ne zezati. Jest, obliči, lijepo, ma duša mala. Da, se la... Ja to baš prodala ono sojanje, držim ga tu i bora, ne merem izići, on njeg ide mi u kuću. Naflašu njega i dva jarča, jedna mi jar koza stavlja. Da ti, jej, duša ma, vid majko draga, kako si ne? Šta tražiš?
Ovo će da duji. Tamo mi mrak, jedna mi leži, stara, otrovečila se. A tu su ti jarići. Aha, da, da. Ovo hoćemo da pokažemo majdi koja u Americi. Nek ona vidi šta sve Nana radi. Ovo se je juče okotilo. E, pa hladno im je mu nevjera. Nije, imaju oni svoje mame. Ili ojarilo kako. Ojarili kozeći, njih mame. Evo, tu si, imeni si došlo. Imeni si došlo. Ma, bravo. Koliko je staro ovo? Pa juče. Nema njemu 7 dana, a ja. A jarići su od juče. Od juče. Jao, evo. Pa ko bi rekao da je ovo... Juče. Da je ovo ovaj juče, evo, znači stara, pa nije stara ni 24 sata. Nije, negde su oko ove dobiše. A ova su se, i oni su dva kasni, oni su se negde oko 2:30 ojavili, ovi dva, oni su braća. Sve su mi muški. Jedna leži, ima 3, ali ne mere da ustane iz crpilje. Pa sad moram izdoniti mlijeko da napitam. Evo, po vas znam, oni pitam. Jančići! Pa se prema mi on puno mlijeka. Gleda, im je hladno. Nije njima hladno, sad ću nju baciti. Evo, ovo ti je muško izgleda. Sve mi je muški. Sve muškinje, jarči. Jarči, pa hoćemo jarči. Da pokažemo majdi u Americi. Pozivamo je, hvala joj. Neka nam dođe, kad god nam dođe. Žest. Nek dođe u Mangurče pa da vidi šta se radi. Ovo se meni... Poštovani gledalci, na kraju smo ove reportaže. Vi koji niste pretplaćeni na naš kanal, obavezno stisnite subscribe. Uključite zvonce, jer vas to sigurno ništa ne košta. A nama je veoma važno da nas i na taj način podržite. Neka ovaj video skupi što više lajkova. Svako vam dobro i vidimo se u narednoj reportaži.